Okej, ako ne počnemo, nećemo ni završiti. Dakle, moramo da počnemo. Šta je ovo? Primeri, te primere sam već otvorio. Evo ih primeri, evo je prezentacija i da vidimo gde smo, da li je Python živ, jeste. Dakle, evo nas F5. Dakle, Python funkcije, opcijni argumenti, to smo prošli put. Dakle, možete argumente da preko keyworda, preko vrednosti te promenljive koja se javlja negde, na primjer ova stopa, uvedete argumente koji su by keyword, koji su opcioni i koji mogu da se navedu, ne moraju da se navedu. To je to. Detalji sintakse toga, ako su vam potrebni, ja mislim da je ovo prilično self-explanatory, intuitivno, mogu da se nađu u odgovarajućim manualima o čemu je bilo reči. Dakle, to je bio laki uvod i evo sada idemo na kontrolu toka. Ta kontrola toka će biti uvedena opet kroz funkciju i ta, recimo, neka bude funkcija parnost. Dakle, ideja nam je da imamo integer, ceo broj, za koji ispitujemo da li je paran ili neparan. Ako nije integer, what's the point talking about parnost? Međutim, može, vidjet ćete posle. Možete da kažete, ok, ako je float koji nije ima decimalni deo, njega neću da razmatram, a ako je float koji može da se svede na integer, njega hoću. Dakle, šta je ideja? Da pitam da li je n celobrojno podeljeno sa 2, zvezdica 2 jednako jednako n, dakle samim tim brojem. Može to i drugačije da se pita, vidjet ćete malo kasnije, sad mi je palo na pamet, nije mi palo na pamet dok sam radio ovo ranije. I onda ćemo da pitamo parnost od 4, parnost od 5 i od nekakvih decimalnih brojeva. E, kako ćemo to da uradimo? Evo nas ovde i šta hoćemo? Hoćemo li ePython ili Python? Ajde da probamo jedan ePython. ePython 3, ok. Evo ga ePython 3 i ovde imam kontrola toka, važi definicija parnosti. Ok, ovo uzmem, okrećem, neću parnost od 4, samo ću do ovde da okrećem. Prebacim to ovde, jedan enter, drugi enter, upravo je moj kolega koji kaže da se ovo slabo vidi, ako nemate naočare, dakle kontrast nije baš sjajan, međutim to sve može da se sredi, ali nećemo sada da se bavimo time. I sad šta me interesovalo da vidim da li parnost od 4, ok, parnost od 4, šta će kaže, paran, jeste, that's ok. Parnost od 5, šta će kaže parnost od 5, parnost od 5 neparan i to se slaže. Ajde vidim, sad nije mi palo na pamet da vidim šta će kaže za minus 5. Nije ovde minus, nego rekao sam da se slabo vidi. Neparan, that's okay. Ajde vidimo parnost od minus 4. Paran, dobro, to se, tako, to se sve slaže. E sad šta će da kaže za parnost od 4.2? Za parnost od 4.2 će da kaže da je neparan. Zašto neparan? Pa, kako je to odjednom neparno? Pa zato što ne može da bude nešto celobrojno podeljeno sa 2, da vam daje 4.2. Dakle, got the point. Dakle, celobrojno podelite 4 sa 2, dobijete 2, pomnožite sa 2, dobijete nešto što je ceo broj nužno, a bilo šta što ima neki decimalni deo će da bude neparno. Dakle, bilo šta što ima decimalni deo se vodi kao neparan. Šta bi tu trebalo konkretno da kaže? Trebalo bi otprilike, dakle to sad morate vi da definišete šta taj program radi, da vam kaže, ovo nije ceo broj, neću to da radim. Ok, to je to. E sad, pazite šta je. Ja sam tu postavio pitanje stavljajući 4 kao paran broj, pošto su nam oni jedini važni. Šta je o paran? Se mogu da pitam da li je paran 4.0 i on će da kaže da jeste paran. Dakle, sa tim nemate nikakav problem sada u ovom Pythonu, zato što je korišćeno celobrojno deljenje. Spomenuh imam još jednu stvar, a ta još jedna stvar je bila, evo sad ću da se vratim na funkciju, definiciju, kaže ovde, delim sa 2 pa množim sa 2, a što ja pitam tako? Što ne pitam da li je n procenat 2 jednako jednako 0? E sad ovaj procenat možemo da odvojimo, da budemo u duhu Pepa, kako treba, evo ga, to je to, to je to, jedan, dobro, to je to, i sad vidimo šta kaže parnost od 4, šta je bilo 4, paran, dobro, šta kaže parnost od 5, sad imam mnogo da vučem se gore, evo ga, neparan, dakle, to je to, dakle, mogli ste i drugačije da postavite to pitanje, dakle, potpuno sve jedno, nikakve razlike nema, jedno pitanje šta je u vašoj svesti bliže da koristite, naravno, bolja varijanta je ova, verovatno ima manje računa jer je bolje optimizovano računanje ostatka pri celobrojnom deljenju. E sad ovako, ajde da probamo prvo nešto što je pogrešno. Ajde prvo da vidimo ovako, šta je type od 4? On će kaže integer. Dobro. Ajde da vidimo. Dakle, type od 4 integer, ovo se malo razlikuje. Ajde vidimo kako ćemo da uradimo. Dakle, ajde iskopiramo ovo što je bio primjer u Pythonu 2
i da redefinišemo funkciju parnosti. Ok, to je to. I sad šta je ideja? Ideja je da ispitamo tip. Vidite šta je? Type od n nije jednako type int. Mogu sam da kažem ovo. Dakle, da ne stavim type int, nego da stavim samo int. Pošto šta mi je odgovorio, rekao mi je int. Dakle, i šta je to? To je nekakav string. Evo ga ovako. Ja ću sada da obrišem to, da budem u duhu Pythona 3. Evo ga. I sad ovo što sam definisao Java posao. Dakle, ovde ako kažem parnost od 4, on će da kaže argument nije ceo broj. Kako argument nije ceo broj? Nešto nije problem. Ovde izvesno jeste ceo broj. Uzmite ih, debagujete i kažete, pa gde je zaključio? Pa ovde. Dakle, type od n nije type int. Dobro. Da nije slučajno zbog toga što je sada ne kaže type int, nego samo kaže int, hajde da probamo. Dakle, ja sam stavio ovde int, uzmem i redefinišem funkciju. Redefinišem funkciju. I, ups, što je kaže? Vidite, okrećio sam i parnost od 4, 4.2 i 3. I svaki put mi je rekao da argument nije ceo broj. Očigledno ovde nešto nije u redu sa ovim ispitivanjem tipa. Šta nije u redu sa ispitivanjem tipa? Pa kažete ovako, type od 4, šta je type od 4? On kaže int. A čekajte polako, type od 4, šta je to? Vidite, to vam je objekat tipa type, objekat tipa tip. To je bila poenta cele ove priče. A šta vam je type? Ja sam type od int, to će da bude string, str. Dakle, vi kad god poredite type koji je tipa type, nešto što je objekat tipa type i objekat tipa string, oni ne mogu da budu jednaki. Jer su objekti različitog tipa. I onda svaki put vam ovde nastane problem. E, dobro, to je očekivano. Dakle, sad smo videli, savladali smo taj deo. Dakle, šta bih ja ovde promenio? Ja bih promenio, neću više da bude type int, kako se nekad pisalo, nego ću da napišem int i to ću da save-nem, pa ću to da vam promenim na sajtu naknadno. Ok, dakle, ovo nije moglo da uradi nikako. E sad, šta ćemo da uradimo? Ispitivanje tipa koje bi trebalo sada da radi. Pazite šta je. A ako kažemo ovako, str, dakle, to je konverzija u string. Čega? Type od 4. Šta je to? To je, ups, šta kaže? Class int. Aha. Znači, šta ću ja sad da uradim? Ja ću sada da poredim string od type od n, samo što se sad to zove class int, a ne kaže se kako se ranije govorilo u Pythonu 2, type int. Ajde da uzmemo, da okrećemo, da promenimo. Ctrl V. Ne, Ctrl Z. Ovo ne ide na taj način. Samo polako da ja ovo obrišem. I da uradimo sledeće. Da ja ovo okrećem i prebacim ovde. Dobro, to je to. To smo završili. Ok. Dakle, to je gotovo. Kada smo to završili, šta je sledeće? Kažem, ok, save-nem ovo da slučajno ne zaboravim što mi se događa i da vidimo kada okrećemo i ponovo ranujemo funkciju. Evo, sad sam redefinisao. Dakle, to inače možete i u programima da radite. Ne morate u ovom kalkulator modu, u interpreteru da radite, možete da definišete u programu funkciju. I ajde sad da probamo parnost od 4.2.4.3. Šta će da uradi? Ajde, pošaljemo sve to u paketu. Prvo argument nije ceo broj, drugo je parent, treći parent. Ok, that's ok, to je gotovo. Dakle, sada radi cela stvar. Dakle, morao sam prvo malo, jeste li videli sad razliku? Ups, šta je ovo, neću to. Dobre. Šta je ideja bila? Ideja je bila, dakle, da vam između ostalog i pokažem koja je razlika između Pythona 2 i Pythona 3 i kako možete da poredite na istom nivou. Dakle, morate da poredite objekte istog tipa. Dakle, ja sam napravio grešku što sam poredio type tipa type sa type-om koji je string. E, mogli ste da uradite istu stvar i na nivou type. Poređenje na nivou type, dakle, vi možete da poredite objekte koji su istog tipa bilo kakvi. Dakle, evo nas ovde. Dakle, ispitivanje tipa može i ovako. Ajde sad da uzmemo i pustimo to ponovo. Vidite koliko mi je ipak lepo obojio. Jedno što je pozadina suviše tamna, dakle, komentar izgleda u italic fontu, sivo, vidite da imate kontekst highlighting, što vam pomaže u razumevanju koda. I sad što je rekao? Za prvi argument 4.2 je rekao da nije ceo broj. Što je ovo? Kontroli, to sam ja nešto kucao, verovatno. Ne znam šta je. Ne, nije, to je nemoguće, to je upalo ovde nešto. Da, to su dva taba. Jedan, nije dva, jedan, evo, tu, evo, još jedan, nije bio postavljeno. Ne znam, ja sad tačno šta je bilo. Evo, sad ćemo to da rešimo sve, jer to treba da se reši zbog... Evo,
zbog vaših beležaka za predavanje. Evo sad ćemo to da da ponovimo celu stvar. Ovde, dobro je. To je nešto bilo od control tabova, dakle očigledno je to editovano više puta do sada. Samo da uradim control, ne, control, sve može, control S, to mi je važno bilo, evo ga. I sad će to da prođe, jeste, prošlo je, dakle sve u redu. Dakle, i nema onih control i ova koji su se pojavili ranije, koji su bili sa nekakvim escape-ovima, pa su bili dobrim delom ignorisani, ovi ovde. Dakle, desi se, pogreši čovek. Dakle, to je to. Dakle, ovo sad sve radi. E, sad kaže, argument nije ceo broj. Četiri tačka nije ceo broj. Kako četiri tačka nije ceo broj? Pa nije ceo broj, zato što argument koji sam zadao je u formatu float. Ja sam podrazumevao da argument bude integer. To je to, ništa više. Dakle, možda bi trebalo reći argument nije ceo broj. Umesto toga bi korektno bilo da kažete argument nije tipa integer. Dakle, trebalo bi ovde da stoji tipa int. To je to. Ctrl S. I sada, kada pustimo celu stvar, evo još jedan edit na predavanje, kaže, argument nije tipa int, argument nije tipa int. Dakle, vi šta testirate sada? Ne da li je to ceo broj u smislu matematičkog objekta, nego ovo je razmišljanje na programerskom nivou. Da li je taj objekat tipa integer ili nije objekat tipa integer? To je sve. Ok. Ovde sada ima nekoliko stvari koje su konverzije tipova. Dakle, to je sledeći slajd, a taj sledeći slajd, ajdemo da ga iskomentarišem. Dakle, to smo razrešili, ispitivanje tipa koje sada radi, to ću morati da popravim u slajdovima, to će biti no big deal, ali ću da uskladim sa ovim što sam izmenio, da bude sa Pythonom 3. Dakle, vidite koja vam je razlika prelaz između Pythona 2 i Pythona 3. Nije big deal, ali tu i tamo mora nešto sitno da se popravi. Ne traje dugo, ali morate da prođete kroz ceo program, kroz svaku njegovu granu da biste ga konvertovali. Ok, sad da vidimo šta je dalje. Ispitivanje tipa to smo rešili, je li tako? Mogu sam da dodam čak i onaj procenat, ali nema veze. To ću, samo da ja zapišem to, da vam dodam u slajdove, da čisto bude pokriveno, sekund. Dakle, a ovde zapišem procenat. Dakle, celobrojno deljenje i sad ne liste, nego konverzije tipa još po nešto. Ok, hajde da idemo u to sada. Dakle, del parnost će da nam obriše našu funkciju parnost. Dakle, parnost je objekat, dakle, to možete, to ću da vam pokažem. Integer, kako se pravi integer od floata, kako se pravi long? E, ovaj long, to više ne postoji. To je bio long integer ranije, dakle, to je sada generalizovan integer, dakle, promenjena je organizacija tipova i sad nemate razdvajanje između long integera i običnih integera u Pythonu. Što je na neki način čak i olakšanje. Float, kako se, dobro, to nema veze, float od integera može da se napravi, float od 5 može da se napravi, ovo vam je deljenje po modulu, to vam je onaj procenat i stepenovanje i šta imamo, kako se konvertuje string, dobro, baš, sad ćemo to da objasnimo sve šta je. Dakle, u principu nije big deal, sve ovo što sam stavio ovde, evo sad da vidimo šta kaže, evo. Prvo, da vidimo ovako, type od parnost, to je ono što sam rekao da ću vam objasniti, kaže function. Dakle, parnost vam je objekat, u Pythonu vam je sve objekat i to je objekat kome je tip function. I sad za njega su definisane gomila drugih stvari. Dakle, sve vam je objekat i za njega imate definisane metode i koje šta drugo. Ok, sledeća stvar je da vidimo konverziju u integer. Dakle, konverzija u integer je int od, recimo, -4.2. I šta će on da vam kaže? On će da vam kaže -4. Vodite računa da to se baš ne uklapa sa onim integerom koji je najmanji ceo, najveće celo koji se zove floor. Od -4.2 koji će da bude, ups, zašto? Zato što floor ovde nije definisan. Dakle, šta moramo da uradimo? Evo vidite, import math, verovatno math ima floor, ako ne znam tačno šta ću da uradim, math.floor, i evo ga, -5, ali imate i math, to je ono što je naše zvanično najveće celo, sil je -4. Dakle, kod integera je takva situacija. E sad pazite ovo, int od 4.2 će da bude 4, sil od 4.2, aha, nije sil, nego je math.sil, nisam ga importovao, nisam promenio math, je 5, a math.floor od 4.2 će da bude 4. Dakle, kao što vidite, imate smisla da imate i floor, i sil, i int. Dakle, svi oni manje više rade istu stvar,
ali ne rade baš istu stvar. Dakle, sil i int vam se ne slažu za pozitivne brojeve, sil i int vam se slažu za negativne brojeve i tako dalje. Dakle, već možete lako da razgranate te tri funkcije kada se slažu, kada se ne slažu. Long od 4.2 to više ne postoji. Long od 4.2 to teško ide, dakle ne postoji više long. Možete da kažete long od celog broja, opet će da bude ništa. Međutim, ajde sad i to da vam pokažem u Pythonu običnom. Dakle, Python. I kažem long od 4. I long od 4 će da bude 4L. To možete da floatujete. Float u, od underscora, od prethodnog rezultata, i to će da bude 4.0 by Python 2. Dakle, kao što vidite, još jedna stvar koja ne postoji jer više nije potrebna u Pythonu 3. Dakle, razlikuju se jezici, logično je da nisu backward kompatibilni. Da bi to bio, kada bi bio backward kompatibilan jezik, to bi mnogo stvari ne bi moglo da se implementira ovako kako se implementira u Pythonu 3. Mislim da je koliko god neprijatno bilo što moram sada da prepakujem predavanja, odluka bila logična. Sljedeća stvar je div mod. Što im je div mod? Evo, da pustim ova dva. Ups, div mod 10.3. Šta vam to daje kao rezultat? E sad ovako, ajde vidimo i to da vam uvedem. Type od underscore. Type od underscore je tuple, tuple. Dakle, šta kaže ovo 10.3? To vam je deljenje po... samo polako. Rezultat vam je dat samo za poslednje. Dakle, ni, ajde da uradimo div mod 10.3. Da uradim samo to. Evo ga. To je 3.1. Dakle, šta je type od ovog prethodnog? To je tuple. Dakle, tuple ili tuple, kako naši vole da kažu, vam je uređena entorka. To liči na listu, liči na niz, ali nije baš sa svim. Brže se izvršavaju poslovi sa tuplom, međutim, on nije modifiable, on ne može da se menja element by element. Ali možete da pristupate svakom elementu kako vama padne na pamet. Šta vam je div mod 10.3 rekao? Rekao vam je koliko je 10 kosa 3 i to u integeru, dakle to vam je 3, i rekao vam je koliko je 10% 3. Dakle, ono vam je podelio, imate rezultat celobrojnog deljenja i imate ostatak. To vam je otprilike za one osnovnoškolske zadatke gde se uvodi deljenje. Onda, sledeća stvar, ono što vam je prikazao kao rezultat, onaj programčić prethodnje koji sam izvršio, je 4.0. Ovo vam pokazuje samo poslednji rezultat, ne pokazuje vam svaki među rezultat. Ok, dakle, 4.0. To je to. E sad imate power 2.8, to je 2 na 8. 256 i to mi je isto kao da ste rekli 2 na 8 na ovaj način. Evo, ovaj način nije po pepu. Po pepu bi bilo sa bez blankova around, mada i jedno i drugo može da se izvrši. Dakle, 2 na 8 je 256. I naravno možete da radite višestruke konverzije. Naprimjer, string od float od 2 na 8. To mi je string. Pazite šta je. Float od 256 je 256.0. Ovo tačka 0 vama je služi kao indikacija da je u pitanju float i onda to konvertujete u string. Dakle, vodite računa da 256 je nešto što ima type od 256 što je integer. Type od 256.0 je float i type od apostrof 256.0, može tačka 0, može bez tačka 0, je string. Za neuvežbano oko je to sve ista stvar, to je broj 256. Za uvežbano oko čoveka koji programira, to su tri potpuno različite objekta. Da li vam je 256 jednako 256.0? To je sad pitanje koje se postavlja. Ovde može program da se ponaša pametno, može da se ponaša glupo. Ako se ponaša pametno, on kaže, aha, ovo je integer, to je neki objekat koji je tipa broj. Desno je float, to je objekat tipa broj. Ovaj koji mi postavlja pitanje, mene pita da li su ta dva broja ista. Ja njih moram da svedem na zajednički format. Zajednički format je nužno float, jer ne možete float da svedete na integer i da ne izgubite informaciju u opštem slučaju, u posebnim slučajima može. I onda će onda kaže, true, to jeste. A da li je 256 jednako 256.0 kao string? On će da kaže false. Zašto? Zato što u tom slučaju on ne konvertuje tipove. Jer string u opštem slučaju, Bog sveti zna šta tu može da bude. Može da bude slova, pa da ne može da se konvertuje
I u tome je razlika. Kod brojeva, kad imate integer i float, vi nužno znate da je to broj i onda možete međusobno da ih konvertujete. Kao što 2 zvezdica 4.0, on će da vam da 8.0 jer zna da je dvojka broj, da je treba konvertovati na viši, i ako hoćete da zatvarate da bude integer puta float, da bude float float množenje ili tako nešto. Dakle, zna se da je u pitanju broj. To je prilično velika razlika i to može da pravi bugove amaterima. U principu nije osobito teško. E, sad nešto sa completely different. Dakle, F5. Dakle, ovo smo završili. Sljedeća tema su liste. Liste su vam nizovi u Pythonu i oni su poprilično specifični. Dakle, to se razlikuje od nizova u C-u, razlikuje se od nizova u Fortranu, razlikuje se od mnogo čega drugog, jer to je zapravo u pitanju lista. Tu mislim da vuče poreklo od Lispa ili tako nekog programskog jezika iz prošlosti. Dakle, ajde da vidimo sada na primjerima kako to funkcioniše. Evo ovako i vratimo se na primjere. Evo da su primjeri, dakle ovdje će da bude, ne treba, treba neki kontrola set, za svaki slučaj, ne znam, možda sam nešto menio. Python liste. I ajde da počnemo. Evo je lista. Dakle, A je 1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 2, 5, 6. Ok. Šta je type od A? Type od A je list, odnosno lista. Kako možete da dobijete help za metode? Dakle, list, šta je to? Type. To je objekat tipa liste. Ima tu fora. Pogledajte ovo, help. I to pogledajte help od ovog. Deluje sumanuto. Help od uglaste zagrade. I on onda odgovara. Šta je to? U pitanju je klasa list. Dakle, u pitanju su objekti tipa list. I sad, šta imate od metoda definisano? Kako je definisana jednakost? Šta se... To vam je navedeno ovdje. Ok. Onda, imate još nešto. Imate help od ovog. Help od obične zagrade. To je tuple. Tuple. Dakle, šta je to? U pitanju je iterable, dakle to je vrsta objekta koji ima elemente, ti elementi su numerisani, dakle prebrojivo je. To je to. Countable. Čekajte, šta još ima? Aha, ima ovako. Dakle, gde su jedna i druga zagrada? Tu je i treći tip zagrada i to će bude dictionary. To vam je tek složen objekat. I to ću da vam pokažem do duše sljedeće nedelje. Dakle, ovo je... Ono što možete da vidite, to su različiti tipovi objekata koji su niz-like. Dakle, nisu... Najbliže što liči na nizove je lista. Dakle, to je ono što je najviše ste navikli da radite sa onim nizovima, dakle, matricama sa jednom dimenzijom, najviše na to liči lista. Dakle, taj podatak smo prošli. Ok, kako se pristupa tim? Gde je A? Evo ga A. Onda vidimo, A od 0, šta je to? To mi je prvi član. A od 0 je 1. Dakle, kao u C-u, počinje indeksiranje sa 0. Koliko je A od 1? 2. Koliko je A od 3? Naravno, pogodili ste, to je 6. Zato što smo preskočili A od 2, jel' tako? A šta ćemo da kažemo za A od 4? Za A od 4, tamo je komentarisano list index out of range. Logično, sve se uklapa. Međutim, za razliku od drugih programskih jezika, postoji ovdje A od minus 1. Minus 1, to je pristupanje elementima niza od pozadi. Dakle, posljednji član je minus 1. A od minus 2 je 5. A od minus 3 je 2. A od minus 4 je, evo ga, 1. Ok, to smo prošli. Dakle, to smo završili. Ok, šta je još bilo tu? Mislim da ništa nije bilo tu više. Što bi trebalo da se kaže? Dakle, to, a od minus 5 naravno ne postoji out of range. E sad možete da printnete a, print od a. Evo ga, to je isto kao da ste rekli a. Dakle, nikakve razlike nema. Mislim, razlika u tome što ovdje vam je to response interpretera, ovdje vam je izvršavanje funkcije. I to je to. E da, len od a. Len od a. Tu će mi kaže 4, to je broj elemenata u listi. To je to, jedan od metoda, jedna od funkcija koja se primenjuje na listama i line. Ok, slicing and mutability. Dakle, ono što sam vam rekao, nisam teo da uvodim taj pojam mutability kod ovog tupla. Ja sam mogu da kažem gdje je ono gdje sam definisao A. Evo, list. To sam teo. Ja sam mogu da uradim sljedeće. Kažem, neću da kažem to. Nego samo se popnem gore. Mogu se popnem gore. Mogu se popnem. Evo ga. I ovdje mogu da kažem, o, mislim da će to da bude neka tema kasnije, ali kad smo već ovdje da vam ispričam i to. Dakle, 1, 2, 3, ok, šta je A? Pa,
Izgleda isto kao lista, samo što je u oblim zagradama, nije uglasnim, what's the big deal? Aha, aha. Koliko je a od, na primjer, minus 1? Aha, 6, dobro. Koliko je a od 0? To je, joj, samo mi je ofavio, sam se ofavio. Ej, kids, moram da napravim sitnu pauzu, izvinite, to mi je tako kad snimate kod kući. A ne, idemo ovako. Ok, nastavljamo. Koliko ja vam pričam? 25 minuta, znači 20 minuta imam sigurnih. Dobro, vraćamo se nazad, izvinite, mane i prednosti online nastave. Dakle, liste. Dobro, vraćam se u kontekst. Samo polako. Dakle, kontekst je jasan, uveo sam tuple. Dakle, taj tuple možete da mu pristupate isto kao i listi. Od 4 to će biti poslednji član. Ne, nije. Koliko je, ima 3 člana. 4 člana, 3 je posljednji indeks. Dakle, to je 6, sve se slaže, sve radi. Čekajte, u čemu onda razlika između toga i liste? Pa razlika je u tome što kod lista vi ste mogli da kažete da je a od 2 jednako 0. Ovde ne možete. Dakle, da sam rekao da je a lista, da je a ovo, samo polako, ne ovo, evo ga, ja sam mogao da kažem da je a od 2 jednako 0 kod liste. I onda kad kažem ponovo a, vidite da je treći član liste 0. Ali kod tupla nema mutability, ne možete da menjate pojedine članove. To je razlika i zato je tuple definisan kao različit objekat. Dakle, on nije, ne može da se menja element by element, nego može samo tuple da se tretira kao celina. Ok, dakle, to smo završili. Dakle, slicing and mutability. Dakle, liste. Šta je bila lista? A i dalje je ona stara lista. Ajde da vratimo na staru listu A, da se manemo digresije i da kažemo ovako. Ajde vidimo šta imamo ovde. Hop. Dakle, prvo A od 1 do 3, neće moći. Neće moći, nije dobro. Dakle, sad će mi sad samo pokaže posljednji rezultat, to je da je od A od 3 jednako 7. Ajde da se ja vratim sada na ovo. Ok, i ajde vidimo sad šta je A od 1 dvotačka 3. E, ovde šta mi je bitno? 1 je indeks prvog člana koji ulazi u taj slajsovani niz, slajsovanu listu, a 3 je prvi koji ne ulazi. Dakle, to mi je 2 i 5. Dakle, kako mi je ovo bio indeks 0, pa 1, pa 2, pa 3, 3 ne ulazi, a 1 ulazi. Dakle, to je 2 i 5. Ok? A od 1 do 2, to će biti samo jedan element. A od 1 do 1, to će ići malo teže, to je prazna lista. Dakle, nema ništa. Dakle, od 1 do 1, prvi koji ulazi, prvi koji ne ulazi, dakle, prazna lista vam je od 1 do 1. I mutability, dakle, naravno, možete a od dvotačka 2, to su svi članovi do člana sa indeksom 2. Dakle, to je 1, 2 će da bude odziv. Evo ga, to je to. Ili, recimo, a od dvotačka minus 2, dakle, to je do člana koji je sa indeksom minus 2. Dakle, ovako, popravimo se. Hoćete da vidite šta je a od dvotačka samo? To mi je ceo niz. To čak ima i svoje značenje, nekad se koristi on purpose to a od dvotačka. To je to. I možete, imate mutability, to sam već pokazao, na primjer da je a od 3 jednako 7, on će to da vam uradi i onda ćemo izgledati ovako, posljednji član će postati 7. Ok, da li možete da radite sa listama dodavanje i brisanje elemenata? To je ono što ne možete da ih menjate, nisu mutable u tuplovima, to možete naravno da radite kod listi. Ok, da li možete na listu, evo lista, da kažete a plus 9? Dakle, da li vam je definisano sabiranje integera i liste? Ne može. Ali vidite, kaže, can only concatenate list, nastaviti not int to list. Dakle, šta to znači? Možete da na listu dodate listu. To znači a plus lista koja ima samo jedan član, 9. I evo ga, to mi je konkatenacija. Dakle, vi sada ste produžili listu sa još jednim elementom, a taj element je element 9. Kad kažete len od a, sad neće biti 4, nego će biti, što kaže len 4? Koliko je bilo? Samo polako. Len od a je 4. Međutim, da vidim koliko mi je len od a plus 9, to je ono što sam hteo da kažem, 5, len od a plus 9, dakle, to je nova lista, dakle, nisam to save-nuo u a kako sam mislio da će bude, to je 5. Dakle, ja mogu da kažem da je b jednako
A od dvotačka, to će sad malo da bude komplikacija zašto je to urađeno, ali pokazat ću vam posle. I onda kaže B, dobro, i sad kažem B plus jednako 9. I šta je B? Vidite, dakle ono plus jednako, in place, dodavanje, dakle inkrementiranje, to funkcioniše i kod lista. Naravno, kod lista deljenje neće biti definisano, pa nećete moći da kažete B kosa crta jednako 5, šta će da se desi, unsupported operandi i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je rešeno. Ok, liste, dodavanje i brisanje elemenata, to smo dodavanje smo rešili. Dobro, možete da brišete pojedine elemente, dakle, ok, važi. Gde je B? Ja ću kažem del B od minus 1. I sad šta će bude B? Evo, govori sam i poslednji član. Ovo dvojka mi se ne dopada, baš je to ružan broj, ili tako? Kažem del B od 1, to je dvojka. Kažem koliko je B? 1,5,7. Dakle, pojedini element možete da uzmete i da obrišete, nije nikakav problem. To je to. Dakle, to smo završili. E, metodi append i extend. Zvuči isto, a zapravo nije isto, prilično je različito. Dakle, jedno je append, drugo je extend. Dakle, što mi je append? Pogledajte ovako. Kaže ovako, neka je a jednako m2, 3, 4. To je u redu. I sad sledeći korak je, ja to na to hoću da appendujem, da dodam element 5. Ok, to je ovo. Dodam element 5. Ok. I šta je a? A je 1, 2, 3, 4, 5. Znači, šta je radi append? Dodajem element. To mi je isto bilo kao da sam rekao da je a jednako 1, 2, 3, 4 i da sam rekao da je a plus jednako 5. Pardon, nije s definisano, nego će biti, pardon, a plus jednako i nije 5, nego je lista koja sadrži element 5. I kad kažem a, to je to. Dakle, vama je ovo plus jednako za liste definisano na isti način kao što je metod za liste append. Dakle, potpuno ista stvar. Ok. E sad kažem ovako, neka je b jednako 6,7. Ok, dobro. Koliko je a? 1, 2, 3, 4, 5. I sad kažemo ovako. a.append b. I sad vi očekujete 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I bit će tako, samo ne baš onako kako ste očekivali. Pogledajte. B je lista. Dakle, on je dodao kao poslednji element listu 6, 7. Vi to ne želite. Koliko ima ovde elemenata? Len od a. Brojeva ima 7, dakle očekujete da bi lista imala dužinu 7. Međutim, on će reći 6. Zašto će reći 6? Pogledajte šta vam je poslednji član. A od minus 1 vam je 6, 7, odnosno a od 5, da malo vežbate notaciju, je 6, 7. Ok? Ja delnem to a od 5. I sad kako mi izgleda a? Evo ga, to je to, u redu. I sad neću da uradim append, nego ću da uradim extend. A šta znači extend? Dakle, a.extend b. Znači da listu b dodam na listu a, to jest nastavim. Dakle, samo produžim listu. Dobro, kako izgleda a? Izgleda onako kako sam očekivao. Dakle, vidite u čemu je razlika između append i extend. Append dodaje jedan element. Kod lista, za razliku od CA Fortrana gde su vam svi nizovi objekata istog tipa, lista uopšte ne mora da sadrži objekte istog tipa. Mogu sam da kažem a.append string, nekakav string, šta god. To je to. Kako će mi izgleda a? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 string. I mogu da dodam šta god mi padne na pamet. Dakle, to je lista objekata, ti objekti su ulistani, zna se koji je prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti element. Dakle, to se zna, a kog su tipa? Doesn't matter. Dakle, delnem a od minus 1 da mi ova digresija ne bi pravila probleme. I to je to. Dakle, to smo završili. Ok. Liste range. Aha, range. Range je priča za sebe. Range, moram opet da se vratim u Python 2. Tu sam imao najviše muke da to sredim. Dakle, ajde kažem ovde jedan ePython. Kad je ePython, to je dvojka. Dakle, nemamo. Dobro, nema veze. Python. Evo ga. I sad, šta je bilo? Kaže ovako, range od 5. Range od 5 vam da listu 1, 2, 3, 4, 0, 1, 2, 3, 4, ok? Kažem type od range od 5
je lista. Aha, dobro. Ajde vidimo sad ovde. U Pythonu 3, range od 5. On kaže range 0,5. Kaže print range od 5. Ovo nije Python 2, ovo je Python 3. Print više nije naredba, print je sada funkcija. On kaže range 0,5. Znači, potpuno, potpuno različito. A mogu li da kažem list od range od 5? E, list of range of 5 vam daje isto što vam je davao range od 5 u Pythonu 2. Dakle, kad kažem sada type od underscora, on će kaže lista isto što je rekao. E, pogledajte, setite se onoga type list, ono što je bio problem, i list. Pogledajte koliko on type ima različit output da vam kaže, i to mi razlika između verzije 3 i verzije 2. Dakle, na nizu mesta u starim programima je trebalo nešto sitno popraviti, ideologija je ista, ali je zapis drugačiji. Ok, dakle, to smo završili sa range-om. I sad šta ćemo da uradimo? E sad vidite ovde, ovako, ovo neće da bude dobro. Dakle, a je range od 4,10, šta je a? On će kaže range od 4,10. Zato ćemo sada malo da uzmemo to da promenimo. Evo ćemo kažemo list, dakle opet Python 2, Python 3, to će za ovu generaciju biti problem, za sledeću ću očigledno morati da snimim nova predavanja, jer ne verujem da će njima biti više išta bitna verzija 2, mada nikad se ne zna, još uvijek ima gomila programa. Evo ga, i ovdje ćemo sada da uradimo list. E sad, šta je for u tome što list od liste će da vam vrati ono isto. Dakle, ja sam mogao da istu stvar uradim, recimo list od 4,10, jer sam ubio Python 2, nisam. Gde je Python 2? Python 2, ne, nije. Python 2 ne može biti u Pythonu, pošto ovde nije instaliran. List of range od 4,10, šta ja? To je lista. Dakle, to što sam ekstra stavio listu, ne menja ništa. Dakle, mogu sam da kažem u Pythonu 2, range od 4,10, i opet bi bilo da je a ista stvar. Dakle, neće ništa da promeni, međutim ovde, za ovo što sam hteo da vam pokažem, morat ću to da promenim i u slajdovima, vama je potrebno da konvertujemo range u listu. Dakle, šta te liste, lista će vam pokazati šta zapravo taj range znači. Range objekat vam je objekat koji generiše ono što treba da izgeneriše. Niz od 4 do 10, gde počinje sa 4 i završava sa prvim brojem ispod 10, to je 9. I to je to. I po potrebi, to je iterable, možete, to kad dođem do for petlje ću vam pokazati, možete, ajde da pokažem šta je, range 4,10, šta znači range 4,10, evo ovako, for i in a, šta je a, to je range od 4,10, ok, to je to, šta ću da kažem, print i, got the point, dakle, ja sam, a je range od 4,10, to a vam je zapravo opseg brojeva celih od 4 do 10 i onih je 10 nije uključeno i onih je odštampao sada. Dakle, na taj način možete lako da pravite petlju. Dakle, inače, tu ima još jedna stvar. To a može da bude i nekakav string slova i to je isto iterable. Znate šta je prvo, drugo, treće, četvrto, peto slovo. Dakle, bitno je da vam je objekat iterable. Ako vam je objekat iterable, onda možete da definišete for petlju i evo ih slova. Sad slovo po slovo je odštampao svako. To je to, ništa više. Za to vam služi objekat tipa range. Ajde sada da vidimo kako taj range funkcioniše. Dakle, a je range od 5, to ste videli. Len od a i print a, ne, len od a. Ajde da uradimo to. Šta će da vam kaže? Da li uopšte definisan? Ja mislim da jeste. Evo ga, bam. Leno daje 5, tačno tako, imate 5 elemenata. Zašto? Zato što on, bez obzira što kada vam A kaže da je range od 0,5, on zna koliko će tu da bude elemenata. Ok, to je to. E sad da vidimo ovako. Napravite listu. Ops. Napravite listu, dakle ništa posebno. Koliko će ih biti? Biće ih 6. Šta su ti elementi? Evo ih ovde. Dakle, kao što sam rekao, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Onaj poslednji broj ne ulazi u listu. Naravno, lista može da bude i sa proredom, dakle, može da bude 3, 10 po 2. Dakle, hop, to je 3, 5, 7, 9. Dakle, 2 je inkrement, mislim, prilično jasno. Dakle, ide prvi, 3, pa onda 3 plus 2 je 5, pa
7, pa 9 i onda sledeći bi bio 11, on je preko 10, čim je i jednak gornjoj granici ili veći od gornje granice, ne ulazi u račun. Naravno, mogućnost postoji još i ovakva, da imate negativni inkrement, da se spuštate dole. Dakle, kako izgleda? 10 i tako dalje, do 0, 0 kao poslednji se ne uključuje, dakle, na dvojici stajanja. Dakle, na taj način definišete range objekte. Dakle, nešto nalik na MATLAB, nešto nalik na savremene programske jezike generalno. Stack. Stack šta je, to znate, to ste već verovatno navikli i naučili i učili ste iz nečega, iz nekakvih osnova računarske tehnike ili ne znam ja čega i da vidimo kako to izgleda. Ajde ovako. Kontrola. Potpuno nova tema. Stack. Šta će meni uopšte prezentacija? Dakle, F5 liste, tu mora da se popravlja tu i tamo po nešto, moram da usaglasim prezentaciju sa tekstom koji je u fajlu, ok. Range tu treba da se menja, to nije bilo, i evo ga stack. Dakle, šta je ideja? Počnete od praznog stacka, onda dodajete elemente, dakle, append vam je ekvivalent push, a pop vam je ekvivalent popa, dakle, skinemo ovo sa stacka. I to je to, dakle, no big deal. Ajde da vidimo kako izgleda cela stvar u praksi. Dakle, hop, evo nas ovde, i gde je source code, evo ga source code, i kaže ovako, a je jednako prazna lista. I sad kažem type od a, to će da kaže lista, što smo izdali. Koliki je len od a, to je nula, nema elementa. Šta je to? To vam je prazan stack. a.append 1, stavili ste 1 na stack. Onda appendujete dvojku, onda appendujete trojku, ja mislim da ću tu da stanem jer mi je već dosadno. Dakle, to je to. Kako izgleda A? To je vaš stack. Dodavali ste. Dakle, svaki put dodajete još jedan element u vaš stack. To je to. Ok. I sad, šta skidamo dalje? Skidamo poslednji element sa stacka. Dakle, a.pop, nije zapita, nego je tačka, a ovo je bio typo, a.pop, kaže 3. Kako vam izgleda A? Nije se A, nego samo A. To je 1, 2. Onda ga popnete još jednom. Evo ga. 2 smo skinuli sa steka. Kako izgleda A? To je to. Onda vidimo A.pop. On kaže 1. Koliko vam je A? Na A ne postoji ništa. Ajde, probam još jednom A.pop. E pa, kasno, ne možete da popujete sa prazne liste. To vam je, nije stack overflow, nego je stack underflow. Dakle, to je gotovo. Dakle, stack, kako se implementira, videli ste. E sad ovako, možete da radite i sledeću stvar, da napravite, e vidite, negde sam uočio da imam problem, dakle list range of 10, ajde ovako. Šta će ovdje uraditi? Definiši listu sa koja je range od 10, dakle 0 do 9, onda ćemo da popnemo element koji je treći po listi, i to je to. I ajde vidimo, hop, šta je ispalo? 0, 1, 2, popnuta je trojka, dakle treći element je skinut sa liste, dakle on je popnut. Dakle, možete pop da ne bude, ako kažem a.pop, on će da mi vrati 9, a kažem a.pop i šta ću da popnem sada, recimo dvojku, jer je ona još uvek živa, on će mi kaže 2. Kako izgleda a? Skratio sam ga sa prvim popom za 9, sa drugim sam skinuo element 2. I to je to. Dakle, ovde je pop u odnosu na push i pop za stack, ovde vam je malo generalizovan pop, tako da vam skida any element you can specify what. Dakle, šta vam uradi pop? Da vam taj element i izbriše ga iz liste. Dakle, pop vam je isto kao daj mi, vrati mi a od 2 i obriši mi element sa indeksom 2, ništa više. Insert, dakle, možete da insertujete, nije nikakav problem. E sad, ajde ovako, da kažemo da je a list od range od 10, dobro. I sledeća stvar, insertujem 3 i 4, polako. Šta znači to 3, šta znači 4? Jedno znači indeks, a drugo znači element. Dakle, hop, evo ga ovako. Sada vidimo prvo kako izgleda A. A izgleda ovako. 0, 1, 2, 3 do 9. Dakle, imao sam range od 10, pretvorio sam ga u listu. Sledeći korak je da insertujem na mesto 3 četvorku. Ok, gde je to? Kako mi izgleda A? Aha. Gde sam insertovao četvorku? Na mesto 3. 0, 1, 2, 3. Dakle, na mesto 3 sam ubacio element 4. Ove ostale sam shiftovao na desno. Dakle, vi kažete mesto gde ubacujete. Ok. Ajde da ubacim sad još jednu nulu. Gde ću da ubacim nulu? Recimo da ubacim još jednu nulu, ovo je sadržaj koji ubacujem, na koje mesto? Na mesto nula. I kako će to da izgleda? Dakle, nula, nula. Got the point. To je to. Nema ništa posebno tu da se kaže. Mogu da ubacim još jednu nulu i to na mesto dva.
onda će da bude tronulni niz. Evo ga, ups. Ne, upravo pogrešno. Vidite šta sam uradio? Uradio sam, e sad ovako, del a od nula. Dakle, trebalo je na mesto 2 da ubacim nulu, a ne da ubacim dvojku na mesto nula. Dakle, šta je bila moja ideja? Moja ideja je bila da bude insert na mesto 2, nula. I onda ćemo da dobijemo tronulni niz i evo ga tronulni niz. 0, 0, 0, 3, 0 na početku. Ok, dakle, videli ste šta znači insert. Dobro. I možete da insertujete na kraj, kraj. Dakle, kraj je leno da. Dakle, to je poslednje mesto gde možete da ubacite nešto. Dakle, a, kažete insert. Insert. I gde ću da insertujem? Na len od a. Dakle, to je mesto gde insertujem. A šta ću da insertujem? String. Dakle, ono što sam već pokazao, na kome će da piše kraj. Kraj liste. Evo ga. Bam. I sad kažem a. I evo ga, kraj liste postoji. Dakle, kao što vidite, lista može da bude od raznorodnih elemenata. Mogu da insertujem, dakle, a.insert. Insert. I gde ću? Recimo, na mesto 3 mogu da uzmem i da stavim 4 plus 5 j, kompleksan broj. Ok, kako će im izgleda? Dakle, imate integere, pa kompleksni broj, pa kraj liste, pa možete da insertujete na kraju tip bool, false, i onda kad kažete a, evo ga, imate poslednji element je false. Dakle, kakav je type od a od minus 1, dakle, koji je tip elementa posljednjeg u bool? To je to, gotovo. A koliki je type a od koji element je? 0, 1, 2, 3. 3, je li tako? 3, jeste, četvrti element je 3. Znači, bam, kompleks, to je to. Koliki je od 0 ili od šta god 1? Integer. Ok, gotovo point. Dakle, i to smo završili. Dakle, šta možete da radite sa listom? E sad, još jedna stvar. Ajde vidimo ovako. A tačka A je jednako list od range od 10. Ok, još jedna zagrada. Ba, to je to. Kako izgleda A? Evo je lista. Dobili smo listu. Dakle, ja sam range koristio ovde da dobijem listu potrebne dužine. I sad, šta je moj cilj bio? Moj cilj je bio da ja tu listu uzmem i okrenem naopako. Okretanje liste A tačka reverse. I što je on radio? Ništa. Ali kad pogledate, okrenuti su elementi. Aha, važi. Ajde sad uradim nešto. Da kažemo ovako, a.insert. Gde ću da insertujem? Ajde recimo na neko mesto bezvezno 4, da unesem broj 100. Ok. Kako mi izgleda a? A ovako. Što sad hoću da uradim? Hoću da sortiram niz. Sortiram niz. Sortiram niz. Sećate se ono, programiranje 0, 1, 2, 3, sortiranje niza, 1000 algoritama. a.sort. A, ok, got the point? Dakle, veoma jednostavno. Dakle, kao što vidite, uređivanje niza, vrastujući niz, u svakom pristojnom programskom jeziku jedna library komponenta, ovde čak nije ni u standard library, nego je već built-in za liste kao metod i to je to, gotovo. Dakle, sortirke, treba da znate kako rade, ali da li ćete ih vi pisati, vrlo verovatno nikad nećete to da pišete u vašem programu, to vam je onako bibliotečka poznata stvar, jer znanje je napredovalo, dakle, to je sad već akumulisano znanje i ne morate da se bavite tim. Ok, što da imam, samo da vidim kako ću da uplaniram. Liste, brojanje i brisanje, dobro, e, ovako, ovo je jedna lista, koja nije po pepu, ali baš mi briga, mogu sam da uzmem da ubacim blankove, ali verovatno nisam, zato što nije moglo da stane u slajd, Ctrl S. To sigurno neću promeniti u slajdovima, ali o tom potom. I sad, šta je bilo pitanje? Kaže ovako. U ovom listi imam puno dvojke. Dobro, koliko ih imam? a.count 2. Imam 4 dvojke u listi. Dakle, imate listu, očas posla brojite koliko ima tih elemenata. Koliko je, šta još ima? Ima trojke više. Count trojke. Ok, mogu da uzmem da countujem string koji se zove kraj. Nula, dakle nema uopšte. Dakle, šta radi count, to vam je jasno. E, ali možete da removnete trojku. Dakle, kaže ovako, a.remove 3. E, ajde pogledamo a kako izgleda. A je imao trojku na prvom mestu, pa na
treće mesto, dakle ovo je na indeksu 0, na indeksu 2. A remove, dobro. I sad kažem ponovo account 3 i kaže 2. Dakle, jedna trojka je nestala, jedna trojka je solid gone. Kako izgleda? Obrisana je prva trojka. Dakle, on ide kroz listu od prvog indeksa pa nadalje, čim naiđe na ovaj koji treba da remove, on njega removne i stane dalje. Ok? Dakle, to je remove first appearance. To je to. I sad to možete da uzmete da removnete još jednom. Pa možete da removnete još jednom i ne možete da removnete više. Kaže not in list. To je to. Dakle, ne može, jednostavno nema. In operator. Aha, dobro. Kako izgleda A sada? Tako, je li tom, a, postoji dvojka, kažem ovako, 2 in a, on kaže true, postoji, dakle, 1 in a, kaže true, 3 in a, kaže false, ok, šta radi in, potpuno jasno šta je, a.remove 4, i sad kažem 4 in a, kaže false, nema ga više, solid gone, ok. Liste index metod. Aha, dosta zgodna stvar da nađete gde se šta nalazi. Kako izgleda A? Evo ga ovako. E sad ovako, kažem A.index od 2. I šta će vam da vam kaže? Reći vam 0. Reći će vam prvo mesto gde se dvojka nalazi. Sad kažem del A od 0. Kako mi izgleda A? Više nije dvojka na prvom mestu. Sad kažem index od 2. To je 1, jer se nalazi na drugom mjestu. Dakle, vodite računa, indeksiranje počinje od 0 kao u CEU, not much I can do, tako je bilo opredeljenje, tako je bilo zgodno gledao Rossumu, ušlo u standard i to je to. E sad dolazi prilično ozbiljna stvar. E sad vidim ja samo kako se ja nalazim sa vremenom sada. Alesis, inicijalizacija nizova, stack, Aliasi su malo ozbiljnije pitanje, neću da stavim ovde, nego ću da napravim samo pauzu pa da vidim kako stojimo sa ukupnim vremenom. Dakle, vraćam se na kontrolu i idemo ovde na pauzu. Ok, nastavljamo. Ja u narednih 10 minuta moram, kako znam, da vam ispredajem ovo. Dakle, sada su tema aliasi, što nije tako jednostavna tema i nije nešto na šta ste navikli, međutim ima smisla da se uvede i ajde da vidimo kako to izgleda u praksi. Dakle, aliasi. Aha, dobro, hajde vidimo. A je jednako 3. Dakle, šta je A? Type je integer, dakle, promenljiva koja ima vrednost 3. Dakle, očigledno type od A će da bude 3. Rešeno, integer, pardon, neće biti 3. Sljedeća stvar je, kažem da je B jednako A. Šta je to? To je operator dodeljivanja koji je promenljivoj B dodeljuje vrednost A. Koliko je B? B je 3. What's the big deal? Sljedeća stvar je da vidim da li je A iz B. Kaže true. Čekaj, polako, šta to znači? To znači da mi je A objekat koji je isti, samo da je A simboličko ime koje je attached za taj objekat. Dakle, koliki je identifikator od A? To je neki broj u memoriji koji je pokazatelj gde je A. To je 97 nešto. Koliki je ID od B? Isto to. Dakle, u pitanju su dva slova, dva simbola koji vam pokazuju na isti objekat. Sljedeća stvar je, mogu da kažem ovako, B ću da uvećam za 1. B plus jednako 1. Aha. Koliko je A? B? B je 4. Koliko je A? 3. Potpuno očekivano. Koliki je ID od A? Verovatno isti, ništa ga nisam dirao. Jeste. Koliki je ID od B? Aha, pogledajte šta je bilo. Dakle, on je B-u, prebacio ga na neku drugu lokaciju i sad on više nije ista stvar kao i A. Kad pitam da li A iz B, kaže false. Da li je A jednako jednako B, kaže false. Dakle, potpuno logično. Sve je postupio tačno onako kako treba. Međutim, ajde da vidimo kako to funkcioniše sa listom. Neka je A jednako 1, 2, 3. Da ne puštujem pep i da ne kucam blankovi za zapete kako bi trebalo. Sljedeća stvar, kažem da je B jednako A. Okay. Kažem A iz B i očekujete da će kaže true. Da li je A jednako jednako B? On će da kaže true, sve u redu. Ajde sad ovako. B od 1 ću da uzmem da postavim da bude jednako 0. Super. Koliko je A? Koliko je B?
Pa B je u redu, ali ja nisam menio A, ja sam menio B. Pa u čemu je problem? A iz B. I za razliku od pravila postupanja sa integerima, gde on kod modifikacije iskopirao sadržaj i modifikovao samo onu promenljivu koja se modifikuje, A i B su alijasi koji pokazuju na isti objekat. Ajde vidimo ponovo. Kaže ovako. Da se vratim na početak, A je 1, 2, 3. Onda je sledeća stvar bila da je A polako, polako. B jednako A. Dobro. E sad ovako. Da li je A jednako jednako B? Jeste. A iz D? Jeste. Sledeća stvar je koliki je ID od A? To je nekakav broj, uhu. Koliki je ID od B? Dobro. I sad sam rekao da je B od 1 jednako 0. Koliko je B? Ono što sam očekivao. Koliko je A? Ono što nisam očekivao. Koliko je ID od A? Ono što je bilo. Koliko je ID od B? Ono što nisam očekivao. Očekivao sam da će bude nešto različito. Prema tome, on ima različita postupanja. Python ima različita postupanja sa alijasima, sa imenima objekata, kada su to liste i kada su to integeri. Vodite računa o tome. E sad, pretpostavimo sledeću stvar. Kaže ovako, ajde se vratimo na A koje je jednako 1, 2, 3. Evo. Onda ću da kažem da je B jednako A. Onda ću da kažem da je C jednako A od E, to sam vam pokazao jedno bio ovde, ne znam tačno na kom mestu, ali jedna od stvari koja je ovde, uvek je muka kad predajete ovakve stvari da imate gomilu raznoraznih, raznorodnih pojmova koje treba da pomenete pa poneki uvek zaboravite, a nisu međusobno povezane. Aha, da li je A jednako jednako B? Jeste. Da li je A jednako jednako C? Jeste. Da li je B jednako jednako C? Jeste. Tu ime smo iscrpili, to je relacija ekvivalencije, tri komada, tri poređenja, sve u redu. Okej. Okay. A iz B jeste. A iz C. Ups, nije. U čemu razlika? C je kopija, element po element, celog niza, cele liste A. Da li je B iz C? B iz C. To je potpuno jasno da neće bude. Koliki je ID od A? Nekakav broj. Koliki je, ajde, 888 na kraju. ID od B. Opet će bude 888. Koliki je ID od C, bit će nešto drugo. Prema tome, ako kopirate niz i hoćete da ga modifikujete, a nećete originalni niz da se menja, tada kopirate sa dvotačkom. Ok? Got the point? I sad kad kažemo ovako, C od 0 je jednako, može i ovako da se stavi blanko, ne mora da bude, string D, ok? Kako izgleda C? Počinje sa D. Koliko je A? Koliko je B? To je to. Got the point? Šta mislite, da li je ovo izvor bugova? Spektakularan izvor bugova. E, dobro, dobri smo, još 4 minute imam. Naravno, to ću da probijem, ali sad šta da radimo. Matrice. A je jednako. Šta je matrica? Pa, niz nizova. Ok, go to point. 1, 2, pardon, zapeta, 3, 4. Hop, tako. Kako izgleda A? To je to. Da li liči na matricu? Pa ne baš. E sad ovako. Koliki je len od A? To je 2. Zašto? Čekajte, ovo je matrica za 4 elementa. Ček, polako. To vam je prvo broj ovih. Da li su to kolone ili vrste? To je na vama. Da interpretirate kako hoćete. To je lista od lista. Očigledno, matrice nisu baš podržane na način kako bi matematika htela. Ali zato postoji NumPy package koji to podržava tačno onako kako bi matematika htela. Ali o tom potom, to je pitanje našeg trećeg predavanja iz Pythona. Tema. A koliko je len A od 1? Aha, pardon, mora ugost obo zagrada. I ne mora 1, nego može i 0, ali nema veze, isto će da bude 2. Dakle, ja sam mogu da kažem ovako, da mi je A jednako 1, 2, ona je 3, 4, ovde 1, 2, 5, 3, 4, neka bude 6. A, ok, koliki je len od A? Len od A je 2. Koliki će bude len od A od, na primjer, 0 ili 1, sve jedno, to će bude 3. Got the point? Dakle, na taj način možete da definišete matrice. Šta ćete da radite s njima? Liste nisu mnogo zgodne za rad, za ekvivalentiranje matrice, zato što liste su prekomplikovan objekat. Liste su
ulančane i one sadrže objekte koji posibli mogu da budu različitog tipa. Kod matrice u matematici imate objekte koji su istog tipa, koji je float, ne znam nija kakve dimenzije, ili je bool neke dimenzije, ili je integer neke dimenzije, ali su svi objekti isti. I onda kad množite matrice, znate šta radite, kad radite nekakve složenije operacije nad matricama, eigenvalue ili tako nešto, znate šta radite. Te stoga liste nisu optimalno rešenje za numeričku matematiku. Kraj ovde. Kako pristupate elementima? A, hoćete recimo ovu peticu da izvučete odavde. Šta je ta petica? Ta je petica u prvom elementu. A od prvi element je 0. A u okviru tog elementa je treći član, dakle indeks je 2. Ok? Dakle, od indeksa od indeksa. Ovo se vrlo često koristi. Zato što složene, ulančane liste i tuplove i koje šta drugo, to ćemo imati u praksi. Dakle, kao što vidite, indeksirate objekat, pa unutar tog objekta pod objekat, pa u okviru tog objekta pod objekta pod pod objekat i tako dalje. Dakle, na taj način se, kako ćemo ovu šesticu da nađemo? Šestice je 1, 2. Kako ćemo trojku da nađemo? To je šestica od 1, a od 1, 0. Ok? Dakle, i to smo završili. Dakle, na taj način se mogu adresirati matrice. Inicijalizacija nizova. Ja mislim da će, da Eric Grimson je ludao na ovo. Dakle, kako ide cela stvar? Recimo, A je jednako, to smo već probali, to je prazna lista. Dakle, to je inicijalizacija liste. Okay. Onda mogu da kažem da je A jednako, e sad vam je ovde overloaded operator. Overloadovanje operatora jeste, imate zvezdicu koja je operator množenja, i ona može da se overloaduje, ona može da se definiše za različite objekte na različite načine. I kažem 10, šta je to? To je lista sa 10 članova. To je overloadovan operator. A ja mogu da kažem da je to ovako nešto. I šta je A? A je samo 0. E, a možemo li nešto drugo da uradimo? Da recimo ovde stavimo zapetu. I šta će bude A? U čemu je razlika? 0 u zagradi, dakle taj od u zagradi 0, pardon, je integer. Integer, kad pomnožite sa 10, dobijete obično 0. A ako kažete type od u zagradi 0 zapeta, to je tuplo. Ok? I onda vam je overloadovan operator za tuplo. A, što kažete? Jel ima mogućnosti za bugove? Mislim, sve u suštini veoma logično i jednostavno, međutim, nije tako pravolinijski za ljude koji nisu navikli. Naravno, složenija stvar, možete da inicijalizujete i matricu, na primjer, neku, da vam je A jednako, ajde da ne kucam to ponovo. Dakle, jedinica, pa će da bude 3, ovo će biti 3 puta 3 sa jedinicama matrica. Evo, to je to. Dakle, veoma jednostavno. Overloadovan operator. Petlja. Petlje sam već pokazao i jedna od stvari je, na primjer, ovo. To sam već pokazao, pa mi je ovde olakšavajuća okolnost. Izvršite to i evo kako izgleda cela stvar. Dakle, range od 10 i evo ga. Print, šta printam? I plus 1, to je jasno šta je, to su elementi tog range-a, uvećeni za 1. Pa onda kosa crta od koliko od ovoga. Ok, to je to. Veoma jednostavno odradio program ono što smo hteli. Onda mogu da uradim istu takvu stvar, je li tako? For i in a. Samo da im sekund. Šta je razlika? Ovo je posebno pisano za Python 3, pa nema razlike. Ja kad sam čitao nisam ni video razliku. Poenta je u tome da sam ovde sveo Python 3 na Python 2. Pretvorio sam a u listu. Šta je razlika? Razlika je što sam ovde potrošio više memorije i imao više posla. Inače, efekat je potpuno isti. Dakle, kako treba raditi gornji primjer? Ok, for petlja, neobično baš, to sam već pokazao, to je for petlja po stringu. Dakle, vi for petlju možete po bilo čemu što je iterable, po bilo čemu što ima elemente 1, 2, 3 do nekog konačnog broja da izvrtite. I kažete for znak od a, print znak, a a je string koji mi piše neobično baš. I sad smo neobično baš raspakovali na slovo. Ok, i ostali su abrakadabra i alakazam. Dakle, šta ćemo da uradimo? Ovo je jedan if else. Ajde vidimo šta će to da uradi. Pazite ovako. Dakle, to ću vrlo brzo da prođem i tu ćemo da stanemo. Pošto sam već čestito probio termin. Dakle, Python if else. A neka bude abrakadabra, a B neka bude prazan string. I kaže for znak in a. Ja sad idem znak po znak. I kažem, ako je znak različit od a,
ja ga iskopiram u B, dakle appendujem ga na B. U suprotnom, ako je baš A, zamenim ga underscorom i na kraju isprintam B. Hop. Evo vidite, abrakadabra, svi A-ovi su zamenjeni underscorom. Gotovo, čas posla. Druga stvar je, nije alakazam, nego je abrakadabra. Dakle, imamo sada još malo, dakle, ovo je dopuna na strukture grananja. Dakle, for i in a. Ako je znak jednak a, underscore. Ako je znak k, zamenim ga sa zvezdicom. Dakle, if, l, if, else. L, if vam je ono što je else if u nekim drugim programskim jezicima. Tako se zove. I sad vidite da je u abrakadabra k zamenjeno sa zvezdicom. I to je bilo sve za prošlu nedelju. Sada možemo da počnemo sa nastavom za ovu nedelju. To je bilo sve za danas. Hvala vam lepo. Do sledećeg predavanja.